U osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi kroz edukativne filmove, različite radionice i izradu plakata obeležen je Međunarodni dan tolerancije. Biti tolerantan znači da se odnosimo prema drugima kao što bi želeli da se drugi odnose prema nama. Za mene tolerancija podrazumeva uvažavanje razlika. Biti tolerantan znači prihvatiti pobedu i poraz. Biti spreman na preispitivanje svojih stavova. Tolerancija za mene je ne pristajati na diskriminaciju, što znači da ne pravim razliku između koje su ljudi nacionalnosti, boje kože, za koji klub navijaju. Biti tolerantan znači da uvažavamo nečije mišljenje čak i ako se ne slažemo sa time. Tolerancija je poštovanje, prihvatanje i uvažavanje bogatstva različitosti u našim i svetskim kulturama, naša forma izražavanja i način da budemo ljudi. Ona je zasnovana na znanju, otvorenosti, komunikaciji, načinu mišljenja i uverenju. Tolerancija je harmonija u različitostima, dosledno poštovanje ljudskih prava. Vrlo je značajno da možemo zapravo i da se stavimo u tuđe cipelice i da razumemo drugog i da uvažimo drugog. I kod dece na nižem uzrastu je važno upravo zbog toga da ne bi dolazilo do eskalacije sukoba. Jer u momentima kada kod njih ne postoji taj osjećaj da budu zapravo tolerantni i kada ne prihvataju to da neko može biti drugačiji od njih, tu je problem. Tako da upravo na ovom nekoj prevenciji i ovakvom vidu rada deca se uče, to se bukvalno uvežbava. Tolerancija je nešto što zaista može da se vežba. Biti tolerantan ne znači tolerisanje socijalnih nepravdi, odbacivanje ili slabljenje tuđih uverenja. To znači biti slobodan, čvrsto se držati svojih uverenja i prihvatati uverenja drugih, različitih. Međunarodni dan tolerancije se obeležava širom sveta i treba da podsjeti na to da svi imaju pravo da žive i da budu to što jesu.